manipulacija vaginalna ili ne, da vidimo ko je na vezi. Halo. Ćao, momci, Petra je. Ćao, Petra. Evo, slušala šta pričate i stvarno ste me razočarali. Pa vi ste barem bre super momci što prosipate te glupe fore neke. Koje glupe fore? Pa ne kapiram zašto je ponižavate neke ljude koji prosto koriste moć manipulacije kako, kada već to umeju da bi dostigli nešto. Ne ponižavamo mi nikoga. Ali ja ne vršim manipulaciju nad svim ljudima u svojoj okolini, daleko od toga. Nego? To kad bih radila, bila loš čovek. Ja samo manipulišem na momkom sa koji sam zarad neke sopstvene koristi. Sa momkom si rekla, dobro? Sa dečkom, sa jednom kojim sam. Dobro. I to radim iz sopstvene koristi, iskreno vam kažem, mislite vi šta hoćete, ali ja ne vidim tu apsolutno ništa loše. Evo da vam objasnim kako to kod mene. Ajde, ja jedno čekam. Dakle, mene je Bog podario dobre misle. Opa. Ja sam jako lepa i hvala Bogu na tome. Dobro. I samim tim izgledom podario mi mogućnost da mogu sa svojim životom da pravim izbore i stvorim sebi ono što mi je potrebno. Ako sam već full riba, a na mene se lepe neki majmuni koji imaju gomilu para. Ko se lepe, izvini? Neki majmuni. A da, to nije manipulacija, to je ljubav, da. Da. I? Jeste, i oni imaju gomilu para. Dobro. I zašto bi ja sad bila loš čovek ako mu pružim ono što je njemu potrebno? Oni bukvalno mene pokazuju svojim drugarima i ostalim idiotima kako bi baladili sa mnom, a on kompleksno spuca u sebi od svog ega i šta onda? Čekaj pa to, hoćeš ovakvu ribu pored sebe, hoćeš da ti otaci zavidi da svi pričaju kako imaš do jaja ribu, hoćeš da se hvališ da imaš, eto bacit će kako bi ti rekla to košta. Čekaj, ti si svesno da manipulišeš tim ljudima koji imaju novac i svesno si da te oni pokazuju društvu i tebi to prije ili ne prija? Ja ne moram da radim, imam lepo tašnicu novu kada hoću, cipelice i sve ono što je meni potrebno da budem ovakva kakva jesam. Dakle, održava me dobrom ribom. Reci mi, samo te pitam nešto, jel bi, mi nemamo nešto para, da li bi mogli mi da ti izvedemo nas dvojica? Mislim, skupit ćemo verovatno za neku torbu. Nije neku, nego mora da bude neka posebna torbica. A ne može... neke cipelice uz torbu da ne kvarimo. Čekaj, one torbe kod Kineza, one velike, je li to? Ne, za živicu se ja ne prodaje. Mislim da je dobra riba da bi pala na tako nešto sitno. Aha, pa dobro to... Sitna riba. A reci mi sad jednu stvar samo da te pitam. Evo ti kažeš, malo pre si rekla da on tebe tako voda po gradu kod svojih ortaka, pokazuje te, faktički hvali se. Tebi je to okej? Da, zašto ne bi bilo? Ne, okej, samo me sad zanima jedna stvar. A jel ne bi mogla recimo ta tvoja priča sad da se malo pogleda iz drugog ugla i da mi kažemo da u stvari nisi ti manipulator nego on, da on tebe iskorišćava jer on može svojim drugarima da kaže ne znam, kupio sam i tašnicu, cipelice i kao vidi šta ja imam. Ćuti, taman se dogovorio za tašni cipeli da nam da nas nagradi i on sad... A ne, samo... Znači, sva sam se prvo potresla. To mislim, mene iskreno ti kažem, boli baš uvo za to i nisam kao vi muškarci pa da nisam preko jao dečkom iskoristio. Boli mu uvo, iskorišćio mene, iskorišćujem ja njega. Upravo se, nije... Kaže, putuju igumane, ne piti za crkvu. Nije crkvu, mislila si na manastir. Da, to sam. Nema veze. Poenta priče kod tebe nije sapun, neće se istroši. Da. Upravo tako. Mogu ti reći da si ti pamet, ti si beljuga 21. veka, majke mi. Hvala ti puno što si javila. Molim te ako imaš Facebook neki profil, daj, sad će Enes da se javi pa da vidimo za tu tašnicu i torbicu, imam nešto u šteku. Hajde, dogovorit ćemo. Hvala Petra, ćao.